This video is sponsored by Raid Shadow Legends. Shut the fuck up! Nisi bio poslušan, sad sedi dole jedan. Ne budeš li dobar dečko, bit ćeš opet jeban. To nije okej, svi mi tražite po jedan. Pa te dobit ćeš po glavi jednom, al drugo ne dam. Sad stani u red, čekaj ruke da ti slomim. Na šta bre to liči za crvenu da mi prosiš? I samo se sprdaj, znaš da neću da te molim. I za školu te sad čekam, ciglom glavu ti otvorim. Ne, nisam Amer, ne cepam se sa Moli. Samo Kosovo konekcija i Šiptar neka gori. Rip Šaban Šaulić, na after ti izvoli. Odlaziš ako se umoriš. Nisam tu Taković, al volim da se tucam. Ništa Glock, samo iste teac pucam. I da umrem sad ne bi mi žao bilo, jer ja sam Sloba, ti si Đukanović Milo, puši kurac. Ej, sad pozovite hitnu, riba ne može da diše od spida u nosu. Čak ni skank mi ne miriše, lina neću piti jer mi nije dostupan. Zato Albanjero stebra uvek ima popusta. U overu sam mnogo head, crn kao govno. Prvo posle ksera sam kovno. Alprazolam, diazepam, daj da rolam. Glava će mi pukne, Allah akbar. Neću piti rakiju jer tera me na mafiju. Gudrovina iz Libiju, obrati se Gaddafiju. Mladenko me pezio da pocirkamo kajsiju. Municiju nemam pa te previjam sa prangiju. Nisam te pozvao, znači da sam te častio. Tako ti je to iako si duplo platio. Dok si mi vratio, sad su svi živi zdravi. Uživam u travi, neće me uhvati zakon u državi.